Ovo je Aleksej i on ima 20 meseci. Kada smo počeli da vežbamo, on nije mogao da podigne glavu, da se odupre na ruke, nije se rotirao, nije sedeo. Iza nas su meseci rada i truda i naravno postigao je sve to, a sada se nalazimo u poslednjoj fazi vertikalizacije, odnosno pripremi za vertikalizaciju i prohodavanje. Zato nam je potreban jak i stabilan trup, karlica i jaki mišići nogu i to je nešto na čemu sada radimo kako bi ovaj naš posao i ovo naše druženje priveli kraju. I ovo je jedan od naših treninga.